Dragi naši gledalci, dobrodošli na manifestaciju Teslini dan i organizaciji Tesline naučne fundacije iz Filadelfije. Imaćete priliku da se upoznate sa nekim od radova i naučnim radovima na temu Nikole Tesla, ali svakako ova manifestacija čuva Nikolu Teslu od zaborava. Uživajte u narednom prilogu. U organizaciji Tesline naučne fundacije iz Sjedinjenih američkih država održana je manifestacija Dani Nikole Tesle 2023. Manifestacija se održava povodom obeležavanja Teslinog rođenja. Događaj u okviru manifestacije u čast velikana srpske i svetske nauke održavani su na Kolarčevom univerzitetu u Beogradu, u Srednjoj tehničkoj školi Nikola Tesla u Sremskoj Mitrovici, Naučnom parku u Šapcu i Fruškogorskim manastirima gde su služeni pomeni. U umetničkom delu ovogodišnjeg programa priređena je izložba u galeriji Nikole Radoševića u Beogradu na temu Nikola Tesla. U Kolarčevom univerzitetu u Beogradu održani su ovogodišnji Teslini dani Nikole Tesle u Srbiji 2023. Posle uvodnih reči predsednika i osnivača Tesline naučne fondacije iz Filadelfije, Nikole Lončara, o aktivnostima na promociji lika i dela srpskog naučnika u svetu, Nikola Lončar rekao na otvaranju da Teslina naučna fondacija ove događaje, Tesline dane, organizuje od 2010. godine u Sjedinjenim američkim državama, a od 2013. u Srbiji, pritom istakavši. Na našu veliku radost, ove godine postavljamo dve nove skulpture Tesle, jednu u školi u Sremskoj Mitrovici, a drugu u Parku nauke u Šapcu. Biste Nikole Tesle rad akademskog umetnika vajara Radovana Ždraleta, koje je delo njegovih ruku i bit će trajno postavljena na postamentu holu Srednje tehničke škole u Sremskoj Mitrovici. Bistu Nikola Tesla u Šapcu poklanja Teslina naučna fondacija i radija akademskog vajara Bojana Mikulića, rekao je Nikola Lončar. On je dodao da se u manastiru Šišatovac služi pomen Teslinom stricu, dok je u manastiru Petkovica pomen služi majci našeg čuvenog naučnika Nikole Tesle. Poseban gost na obeležavanju Dani Nikole Tesle 2023. u Beogradu bio je David Vujić, američki naučnik srpskog porekla koji je učestvovao u svemirskoj misiji Apollo. Poslednji živi član srpske sedmorke koji je učestvovalo u misiji sletanja čoveka na mesec, program Apollo. Kako rekao David Vujić u svom izlaganju, u svakom mogućem pogledu se vidi doprinos koji Nikola Tesla imao za nauku i razvoj industrije u Sjedinjenim američkim državama. Tesla je jedan od najvećih naučnika svih vremena. Njega sam uvek smatrao ocem 21. veka. Malo ljudi zna koliko je astronauta posebno isticalo Teslin doprinos za uspeh misije Apollo, rekao je David Vujić. Tokom rada na projektu Apollo, David Vujić se sprijateljio sa kosmonautom Neilom Armstrongom, prvim čovekom koji kročio na mesec i naučio ga nekoliko srpskih reči. Vodio humanitarnu organizaciju koja je pomogla ugrožene nakon NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju 1999. godine. Na Dan državnosti Srbije 15. februara 2020. godine predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić ga je odlikovao Karađorđevom zvezdom prvog stepena. Počasni je član Upravnog odbora Tesline naučne fondacije iz Filadelfije, Sjedinjene američke države. Gospodin Vujić je govorio o razvoju i aktuelnom trenutku srpske zajednice u Sjedinjenim američkim državama. Miroljub Nestorović, predstavnik Uprave za dijasporu Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije, koja su finansirala projekat Okupljanje Teslinog naroda u Beogradu, prisutnim gostima i učesnicima manifestacije u Beogradu je poželeo uspešan rad i prijatan boravak u Beogradu i Srbiji. Posle uvodnih reči predsednika Tesline naučne fondacije Nikole Lončara o aktivnostima na promociji lika i dela srpskog naučnika i Davida Vujića, koji je svečano otvorio ovogodišnje dane Nikole Tesle, predavanje su održali učesnici iz inostranstva i Srbije iz oblasti nauke, kulture, umetnosti i Srpske pravoslavne crkve. Na Teslinim danima učestvovao je veliki broj istaknutih ličnosti, između ostalih otac Oliver Subotić, Svetlana Milovanović, gradonačelnica Sremske Mitrovice, Vladimir Jelenković, bivši direktor muzeja Nikole Tesle i mnogi drugi. Otac Oliver Subotić, doktor socioloških nauka i paro hrama Aleksandra Nevskog u Beogradu je autor knjige Tesla, duhovni lik, koji od renomiranih poznavalaca Tesle ocenjena kao najpotpunije u osvetljenju Tesline duhovnosti, značaj majke u Teslinom životu. Ja sam govorio o njegovom poreklu i značaju njegovog porekla i zapravo uticaja
familije Mandić koja je imala veliki značaj u njegovom životu. Pored toga čuli smo neke kulturološke aspekte njegove ličnosti, čuli smo mnogo toga što je civilizacijski na neki način značajno i u širem kontekstu. Kada mislim da su značajni, značajni su kao podsticajna stvar da se ova tema stavi u jedan širi kontekst i da se, na čemu često insistiram sam, uvek razmatra kritički. Znate, kada je Tesla u pitanju, postoji dosta podataka koji su, nažalost, ili falsifikovani ili neprovereni. Ovde smo videli sve, da je svako predavanje potkrepljeno izvorima. To je jako važno da nas naglasite. Tako da, eto, mislim da su značajni u svakom pogledu i u naučnom i u svakom drugom. Šta je za vas bio Nikola Tesla? Pa ja sam ga pre svega gledao kao čovek. Mene je on zanimao kao čovek, pa tek potom kao pronalazač. Moramo prvo od toga da krenemo. I moj lični doživljaj Nikole Tesla da je to pre svega bio jedan plemenit čovek, da se razumemo, sa vrlinama i manama, ne treba sad ni praviti neku idealizaciju ili ideologizaciju i tako dalje. Dakle, ali pre svega jedan plemenit čovek čija ideja vodilja bila da pomogne svetu, da ostavi nešto iza sebe što će biti na korist, kako bih rekao, civilizaciji, što je apsolutna vrednostna alternativa trenutku u kojem mi živimo sada. Da imate ideologiju jednog divljačkog kapitalizma koji se samo vodi interesom profita, jel tako? Tesla je razmišljao drugačije, umro kao siromah, toliko se ljudi okoristili od njega, tolika bogatstva su jeli stekli, on je čovjek radio za korist civilizacije. Mislim da je to njegova dominantna crta. Dakle, čovek koji je radio za dobrobit drugih. Plemenit čovek. Poruka ovog skupa za sam kraj razgovora? Moja lična poruka bi bila da on što je u životu Tesla inspirativno i što je, kako bih rekao, za ugled, svakako treba da proučavamo, da otkrivamo i mlađim naraštajima, da prenosimo da Nikola Tesla nije tek neki čovek koji se odjednom pojavio, nego da iza njega stoje i te kako važni koreni o kojima takođe treba da znamo. Vjera Mujović je srpska pozorišna i filmska glumica, a bavi se muzikom, pisanjem i prevođenjem. Doktorirala je na temu kulturna diplomatija kao činilac promene imidža Republike Srbije u svetu. Teme koje interesuju kako naše ljude u matici, tako i dijaspori. Održala je zanimljivo predavanje. Prezentaciju na Teslinim danima imala je čuvena glumica Vjera Mujović na temu kulturne diplomatije. Ono što smo imali prilike da čujemo, to je neke, da kažemo, rešavanje problema dijaspore Srbije. Ja sam pre svega govorila o ulozi naših ljudi u rasejanju, dakle, naše dijaspore u kulturnoj diplomatiji ili u javnoj diplomatiji. Ja se to bavim već 30 godina umetničkom praksom, a radila sam ovo istraživanje celu deceniju. U stvari, ja sam zaista došla do nekih preporuka i zaključaka da mi moramo kao država da se oslanjamo na istaknute predstavnike naše dijaspore. U tom smislu, naravno, mislim prvenstveno na akademsku dijasporu, na našu tehničku dijasporu, ali takođe i na naše privrednike i umetnike. Umetnost u dijaspori i naši umetnici zahtevaju posebno istraživanje, a još naročito zahteva naša književnost u inostranstvu. S druge strane, mislim da je neophodno ulagati u škole jezika, naročito za treću i četvrtu generaciju naših iseljenika, jer ako deca ne znaju jezik i pismo, onda nemamo šta da branimo. Ne možemo da stvaramo i čuvamo identitet, nacionalni identitet i kulturni identitet. Naravno, u svetu ima više od 1300 udruženja dijaspore. Postoje problemi sa organizacijom, odnosno razjedinjenošću. Postoje mnogi drugi problemi, ne samo organizacioni, nego treba doneti sistemska rešenja, a ne da se sve svodi na ad hoc akcije, na istaknute pojedince koji su lideri u svojim sredinama i nema kontinuiranih rešenja, nema umrežavanja, nema intersektorske, interresorne, međuvladine saradnje, nema strategija povezivanja, nema internacionalizacije. Tako da, bez obzira na financijske troškove, mi smo u mnogim problemima, a dijaspora, istaknuti predstavnici dijaspore, poboljšavaju imidž Srbije i utiču na njen ugled, na reputaciju. Recite mi, šta je za vas bio Nikola Tesla?
Nikola Tesla je zaista čudesan i čovek i naučnik. Ja se, nažalost, nisam bavila tehničkim naukama, ali ja sam po majici Mandić, vezana sam za porodicu Mandić i to poreklo mi mnogo znači, iako naravno nisam ničim zaslužna. To se tako je to desilo, ali mislim da mi svi moramo da negujemo kulturu sećanja na Teslu, da ga popularišemo, da popularišemo naravno i među najmlađim našim, među decom, da ga uvedemo i u obrazovni sistem i Teslu i Pupina i Milankovića, ali prvenstveno Teslu. Hvala vam puno na razgovoru. Mi vam želimo svakako puno uspeha u daljem radu i da na pravi način iznesete tu kulturnu diplomatiju u svet. Mi smo svi kulturne diplomate, kao građani diplomate i oni koji, da kažemo, putuju po svetu, samo kad odu na turističko putovanje, mi takođe imamo neku odgovornost u različitom obimu, ali ja insistiram na tome. Naš najpoznatiji i najrelevantniji poznavalac lika i dela Nikole Tesle, svakako dugogodišnji urednik naučnog programa Televizije Beograd i dugogodišnji direktor muzeja Nikola Tesla u Beogradu, gospodin Vladimir Jelenković. Tesla je svakako jedna jedinstvena ličnost, planetarno gledano. Čovek koji je podario čovečanstvu jednu potpuno novu epohu. Dakle, neko ko je svojim pronalazima, ima ih ukupno 308 prijavljenih u 26 zemalja, neko ko je pre svega zasnovao ono što nazivamo drugom industrijskom revolucijom. Dakle, njegovi motori na izmenične struje, asinkroni i sinkroni, i danas pokreću svet. Čovek koji je utemeljio nešto što osvetljava čitavu planetu do njenog poslednjeg kutka, i taj sistem funkcioniše i danas. Dakle, sistem proizvodnje, prenosa i razvođenja električne energije na velike udaljenosti je nešto što takođe pripada Tesli. Daljinsko upravljanje, visokofrekventne struje, mnoštvo pronalazaka u mašinstvu, dakle, nebrojeno mnogo izuma koji su na neki način obeležili i kraj 19. veka, praktično obeležili čitav 20. vek, a svi njegovi pronalasci koji su vezani za daljinsko upravljanje, telekomunikacije, su ono sa čim živimo u našoj svakodnevici. Dakle, Tesla je zaista jedinstveni genije koji je dao čovečanstvu puno toga i pomerio neke tehnološke granice. A sa druge strane, opet, Tesla je čovjek koji ima svoju međunarodnu jedinicu u međunarodnom sistemu mera, čovjek koji ima mnoštvo priznanja koja ga izdvajaju u tom krugu naučnika. Dakle, neko ko zaista predstavlja nešto što je grandiozno, veliko, a ono što, naravno, za mene lično i za mnoge druge znači posebnu činjenicu, a to je da je on čovjek srpskog porekla i da na neki način pronosi slavu srpstva u čitavom svetu. Dr. Nada Martinović je srpska-američka muzička pedagoškinja, dirigentkinja i naučnica s Clevelanda i potpredsednica Tesline naučne fondacije u Sjedinjenim Američkim Državama. Profesor je muzike na Državnom univerzitetu Kent, direktor festivala srpskog filma u Clevelandu i osnivač i rukovodilac neprofitne organizacije Srpska baština. Skupovi ovog tipa su zaista od neizmjernog značaja. U prvom redu, jer okupljaju elitu, naučnu elitu, našu, koja je rasuta po svetu, ali koji, takođe i oni koji žive i rade ovde u Srbiji. Ali jedan od osnovnih ciljeva Tesline naučne fondacije je i da radi na okupljanju ljudi koji nisu stručnjaci iz oblasti fizike i sveta nauke, ljudi koji se bave promovisanjem kulture, tradicije i očuvanja srpskih korena. Tako da je to od velikog, velikog značaja i evo ja se osjećam zaista predivno jer ja sam diplomirala muzičku pedagogiju ovde u Beogradu. Kolarac je bio moja druga kuća i evo igrom okolnosti, spletom okolnosti, posle toliko godina
ja sam na Kolarcu ponovo, ali u drugoj funkciji, drugoj ulozi, zahvaljujući Tesli. Da li imate vi neki vaš lični stav, odnosno predlog, kako bolje povezati maticu sa dijasporom? Danas sam prisustvovala izuzetnom predavanju glumice Vjere Mujović, koja je svoju doktorsku disertaciju bazirala upravo na diplomatskim odnosima između matice i dijaspore. I dok je ona to na naučni način opisala, ja sam bukvalno gledala svoj put. Prosto sam se osetila delom tog njenog istraživanja. Tako da, eto, upravo taj, to je jedan od vidova povezivanja i doprinosa ovakvih skupova. Neka lepa poruka za naše ljude u Srbiji, ali i dijaspori. Znam da zvuči kao kliše, ali zajedno smo jači, jer bez obzira što ima dosta agilnih pojedinaca, entuzijasta, koji sa puno ljubavi i entuzijazma rade i na očuvanju tradicije, i na očuvanju kulture, i na negovanju nauke, sam čovjek ne može daleko da stigne. Tako da zaista verujem da je velika, velika snaga u zajedništvu. Teslu kroz znanje igru u Kolarcu je održao predavanje Aleksandar Ignjatović iz kompanije Pertini, koordinator inovativnih projekata iz Tesline naučne fondacije iz Amerike. Kad kažemo Tesla, to je reč koja prezime, ime, blagoslov, znači šta god da kažemo, to je reč koja ne može se opiše. Međutim, kako smo bili baš Nikola Lončar i ja kada smo radili taj projekat, jedan multikulturalni, o kome ću reći malo kasnije, koje sam predstavio ovde na konferenciji, odmah posle Davida Vujića kada smo pričali, baš smo stajali u Benjamin Franklin institutu i u tom institutu je bio onaj veliki Tesla coil koji na svakih pola sata pušta onu munju. Stajali su, kaže Nikola Lončar, kaže, hajde ti pokažem nešto. Kažem, šta? Da vidiš koliko znaju šta je Tesla. Međutim, neka devojka drži, rekao, kako ne zna, ona je kupila neku figuricu Tesla. Ja kažem, hajde da vidimo ovako. Ajde da vidimo, ajde ih pitamo šta znaju o Tesli. Priđemo i kažemo, dobar dan, sviđa nam se ovo, da, šta je to? Pa kaže, piše da je coil. Znate vi ko je bio Nikola Tesla? Kaže, gospođa možda ima negde 50 godina. Kaže, ja ne znam, ja sam malo stariji, ali moja čerka, kaže, ide u školu, pitajte nju. Čerka negde možda 16-17 godina. Kaže, znam da je bio naučnik, ali ne znam tačno šta je izmislio. Pa mi kažemo, pa ali stojite baš ispred Tesla coila. Onda kada sam bio Onda sam kasnije imao prvi projekat na Harvard Extension School, gde sam predstavio taj projekat sa QR kodovima. I od tada je krenulo sve to. Znači, moje zbližavanje sa Teslinom fondacijom i ova manifestacija koja mnogo nudi, ali mora se čuje i dalje. Zato smo se dogovorili sa moje tačke, neke što bi ja mogao da učinim, za jedan multikulturalni projekat na globalnom nivou, gde će naše škole učestvovati. Prijavile su škole iz Afrike, prijavile su škole iz Amerike, gde će svako predstaviti na koji način vidi Nikolu Teslu, na koji način, šta znaju o Nikoli Tesli, ali usput i kulture sveta, znači njihove manifestacije, njihove događaje, njihove eventove, znači na koji način deca u Africi uče, na koji deca način, znači vršnjaci će razmeniti svoje ideje. Posle će nam u Tesla Science Foundation i Pertini Centar za zdrav razvoj dece, mi ćemo generisati kod, poslati školama međusobno i onda će svako dete imati znači, čuvati svoje tradicionalne vrednosti, kao što je to sam Nikola Tesla radio, on je živio u Americi, učestvovao u kreiranju globalnog sistema, bio fizički aktivan, verovao u Boga i nikada nije zaboravio svoje korene, Srbiju svoju, nikada nije zaboravio. E, to je, znači, dokaz da može sve, kad neko kaže ili ovako ili onako, ne, sve može zajedno. Možete da učestvuješ i u globalnom sistemu, ali na taj način da ono ne utiče na tebe, da gubiš neke svoje tradicionalne vrednosti i neko nacionalno nasleđe. To je radio Tesla i tim primjerom se vodimo, svako iz svoje branše, pa ja iz ove branše. Ušli smo u američke škole, sada su nam poslali baš iz Vašingtona kako se američka deca i afroamerikanci igraju sa Tesla Science Race Game i učestvuju i onda im to daje posticaj da dalje istražuju, zato je ovaj digitalna pismenost jako važna. Znači, ne samo dozvolimo, to je bila moja tema na ovoj konferenciji, da virtualna mašta, da virtualna stvar, realnost na bilo koji način ne zameni, nego ni okrnji zdravu dečju maštu. Jer baš iz te zdrave dečje mašte su ponikli mnogi Teslini pronalasci. Još kao dečak je imao njegova zdrava mašta, je izumela mnoge, znači on je u toj mašti izumeo mnoge stvari
koje je kasnije kroz nauku primenio. Da nije bilo te mašte, nije bilo njegov oca i majke, toga ne bi postao, znači te tradicionalne vrednosti te porodice. Na danima Nikole Tesle u Kolarčevom univerzitetu u Beogradu moglo se mnogo toga čuti o Nikoli Tesli, o čudesnom svetu koji će nastati primjenom elektriciteta, značaju majke u Teslinom životu. Tesla umetnosti kako Srbi u dijaspori promovišu lik i delo srpskog naučnika. Ja dolazim iz Tesla foruma za zapadnu Australiju, iz grada Perta u zapadnoj Australiji, organizacija koja postoji već 20 godina i koja je čiji je cilj da promoviše delo Nikole Tesle, a istovremeno da ukaže na važnost obrazovanja, nauke, inovacija. Naše aktivnosti su prvenstveno usmerene na omladinu, znači na mlade, kako bi im pokazali važnost Teslinog dela i inspirisali ih da u svoju profesionalnu karijeru odaberu tehničke nauke. Od aktivnosti organizacije mogao bih da navedem da nagrađujemo najbolje mlade studente na vodećim univerzitetima u zapadnoj Australiji, da nagrađujemo najbolje đake u srednjim školama koji imaju jak naučni program i tehnički program. Organizujemo niz manifestacija, a tri puta smo doveli izložbu muzeja Nikola Tesla iz Beograda u Perth. Sva tri puta, 2006. 2011. i 2017. godine, imala je rekordnu posetu izložba u Perthu. Tako da zadovoljni smo aktivnostima, zadovoljni smo podrškom koju imamo i nadamo se da ćemo na ovoj konferenciji upoznati druge grupe koje rade na promociji Teslinog dela širom sveta i da ćemo iskoristiti njihova iskustva kao da će i oni možda naći nešto što je od njihovog interesa da iskoriste kao što, od onoga što mi radimo. Rada Komezac, novinar i direktor novinsko-izdavačke kuće Panorama Jedinstvo, objektivnog i istinitost izveštavanja obavezuje nas da poštujemo Teslin princip, da ga posmrtno ne pokrštavamo. Pa ovo je jedan veličanstveni skup, zaista divno. Tu se moglo mnogo toga čuti o Nikoli Tesli, mada je Nikola Tesla neispričana priča, uvek se o njemu može mnogo toga reći. Ja sam zaista oduševljena i zaista je jedno lepo podružen, jedna zaista sesija koja zavređuje veliku pažnju i pa poruka je da nikada ne zaboravimo Teslu i pre svega, ja sam to i u mom govoru rekla, da ne dozvolimo da nam otmu Teslu, jer je prisutno falsifikovanje istorije, prisutno je otimanje svega onog što pripada srpskom narodu i mislim da mora malo više da se povede računa upravo o tome da nam Teslu ne otmu, a tendencija jeste da Teslu pokrste, iako je odavno pokojen, a to je zaista najveći greh otimati veru i naciju čoveka kojeg nema. Na danima Nikole Tesle u Kolarčevom univerzitetu u Beogradu moglo se mnogo toga čuti o Nikoli Tesli. Nakon što su 1921. godine jedne američke novine pogrešno prenijele da je Nikola Tesla Austrijanac, Tesla se nedvosmisleno i principijalno izjasnio da je Srbin. Teslin princip obavezuje sve novinare sveta da je nakon smrti poštuju njegov princip izjašnjavanja o naciji. Dakle, novinarski kodeks časti, objektivnog i istinitost izveštavanja obavezuje nas da poštujemo Teslin princip, da ga posmrtno ne pokrštavamo. U Kolarčevom univerzitetu u Beogradu održani su ovogodišnji Teslini dani Nikole Tesle u Srbiji 2023. godine, gde su uručene i priznanja za istaknute pojedince i organizacije Srbije i sveta. U galeriji Nikola Radošević u centru Beograda organizovana je izložba dani Nikole Tesle 2023. koja je trajala od 5. do 23. jula ove godine, gde su izložene zanimljive i vrlo neobične umetničke slike na temu Nikola Tesla. Na izložbi Nikola Tesla izloženi su radovi poznatih srpskih umetnika, kao i umetnika iz Amerike i radovi slikara iz drugih delova sveta. Dragi naši gledalci, stigli smo i do samog kraja priloga. Nadamo se da ste uživali i da smo na jedan pravi, adekvatan način upoznali se sa likom i delom Nikole Tesle, sve to zahvaljujući Teslinoj naučnoj fondaciji iz Filadelfije.